Pa mislim da je derbi opravdao očekivanja, dve dobre ekipe, nadahnut protivnik OFK Beograd koji ima dobar individualni kvalitet. Mi smo pokušali da igramo na način na koji smo igrali tokom celog meča, na vreme smo dali gol, imali smo dosta situacija pod kontrolom, međutim, nažalost, u tom zadnjem minutu, odnosno 21. minutu, desila se ta greška, to je fudbal, to se dešava. Žao mi što se to tako završilo u smislu Dandini je nagrađen u potpunosti do kraja napor i rad svih igrača u tokom utakmice, ali eto, to je fudbal i žao mi što se tako izdešavalo. S druge strane, čestitam i ekipi OFK Beograda i mojim momcima na jednoj dobroj borbi. Imali ste u drugom poluvremenu par situacija onako tih polukontri, ali je uvek falio jedan igrač u toj samoj završnici. Slažem se. OFK Beograd je dobar tim koji igra dobar napadački fudbal. Mi smo to pokušali tokom celog meča da anuliramo te njihove prednosti. 90 minuta su to uspevali, na kraju smo primili gol iz jedne individualne greške, odnosno mesečnog slučaja. Međutim, mislim da na kraju opet realan rezultat, tim što kažem opet mi smo bili mnogo bliži pobedi i žao mi je što ovakav dva kluba, ovakav dva tima su na poziciji na kojoj jeste. Ostaje žal kod nas zbog konačnog rezultata, mislim da smo zaslužili mnogo više. Veći deo onoga što smo zamislili tokom nedelje u pripremi utakmice smo sproveli na terenu. Falilo je malo i sreće, primili smo taj nesrećan gol gdje iz našeg nekog neuspjelog pokušaja faula na njihovoj polovini pravimo faul na našoj polovini, iz direktnog prekida primamo gol. Možda smo u lošem trenutku izjednačili, da smo možda par minuta ranije izjednačili, verujem da bismo i uspjeli da preokrenemo utakmicu. Mogu da čestitam našim igračima na trudu, na zalaganju, uvek može više, ali jedino žal zbog konačnog rezultata. Čini se da je prvo poluvreme bilo ključno za vas, 3-400% prilike niste iskoristili. Pa slažem se sa vama, ali u drugom poluvremenu je bilo dosta situacija gde nismo do kraja ispratili neke centar šuteve sa strane, gde je lopta padala u njihovih 5 metara, na kraju postigli smo gol iz njihovog autogola, možda nas je Bog i nagradio, ali sve što mogu da kažem je da staju u tih 1-1, mislim da nismo zadovoljni ni mi ni oni tim rezultatom. Nama je sigurno više trebala ta pobjeda u tom momentu. Idemo dalje, nećemo se predavati. Dokle god traje prvenstvo, mi smo fokusirani na svaku sljedeću utakmicu i svaka sljedeća utakmica je za nas odlučujuća.